sad ćemo da radimo recenziju jedne male pekare u Tokiju koja se zove Mala pekara u Tokiju. Cilj nam je da uporedimo japanska peciva sa balkanskim. Kad putujemo, volimo da probavamo novu i ekstremnu hranu, a isto tako volimo i da vidimo kako stranci pripremaju hranu sa naših prostora. Japanska sarma s mašnicom. Svi znaju da Balkan ima ubedljivo najbolje pekare, niko nam nije ni blizu. E sad, pitanje je kakva peciva prave Japanci na drugom kraju sveta. Pekara kao da je temelj Srbije, znači nema ćoška bez pekare, hleb je hleb. Svi znamo šta je hleb, ne moram vam objašnjati zašto je hleb bitan. U Japanu, nikom jako ne. Malo ljudi jede hleb. I nema pekara. Pekara ima ali jako retko, jer se njima pekare nalaze u svakoj prodavnici. Mi smo juče testirali neka peciva iz tih prodavnica, evo sad će biti taj segment. Ali zato svaka prodavnica na svakom ćošku ima pekaru u sebi. Sad ćemo pogledamo peciva koja ljudi najčešće jedu u Japanu, a naravno za kraj idemo u najbolju pekaru. Mi uvijek samo naj, vrat, ovaj klip je samo naj. A ipak neću ovo. Ipak neću. Mihla sa špagetama, hleb s nečim belim, svašta nešto. Znači, samo u ovoj jednoj ulici imate 3-4 ovakve prodavnice, sve imaju pekaru u sebi. Ajde vidimo šta se servira tu. Prvo, najobični krosani. Poredimo sa našom pekarom, srpskom. Dobar? Dobar? Možda što ti fali, nisi dugo jela pecija. Ne, jako dobro. Stvarno? Ovo je na nivou pekara u Srbiji. Na nivou francuskih krosan. Male kao kiflice sa sirom i šumom. Evo kako izgleda. Presik izgleda okej. Okay. Pravamo salamuru. E baš neki. Salame kao neki mesni narezak, oni to vole, ja ne znam što oni to vole. Ne znam, neka loša salama. Poslednja oči ti da je, ti si izabrao. To bi trebalo bude dobro, pošto to je njihova vrsta pecija, to kao... Napareno. Napareno, neko testo. Gde je cheese i gde je kek? Dobre, malo je slatvonjevo. Da, kod njih je pecivo često slatko. Mada ovo što smo probali su bili dobri. Da. Sve kad smo završili sa tim segmentom, idemo na sljedeći temelj. Temelj goce. Psi. Tako je, ja ne mogu da živim bez kerovi. Moram posjeti. Meni su kerovi životna hrana, duševna hrana, sve na svijetu. U Japanu ima nešto jako zanimljivo, a to jeste da možda iznajmiš kerove. Prošle godine smo mi to radili i zaljubili smo se u jednog kera koja se zove Momo-chan. I sad Abi je malo mator, da. Matora kučka. Francuski bulldog. A to radimo zato što? Džaba ove pare. Džaba ove pare, kerovi mi fale. Posle toga istražujemo grad kao i uvek i odlazimo u najfancy mega pekaru i pokazujemo sva peciva iz Japana. Za sada Japan nema bolja peciva. Ne znam, ja ne vjerujem, nismo još jeli bolja peciva u Japanu, još uvijek nismo. Ajmo sad na Kero. Ja sam obuku kao odjelo za svinjac i da se uništim. Ajde, koliko si happy, pokaži. Imamo teoriju da je Momo-chan otišao u penziju. Pa i nije više. A, bilo je lijepo, ti se napunila duša? Jest, uff, znaš napad, sam imam puno mi srce. Meni isto, taman mi je bilo, uff. Če onog džogera sam izgnjavio, jadan hero, ono neće moći da spavati dva dana. Bukvalno da. A, nema si ti dlakava. Da. To sam od ovoga zlatnog retrivera. Ja isto. Idem u kući, se presvučemo u delo za grad. Iako smo snimili klip gdje smo rekli da je Bajaj u Kini, da smo mi sad u Japanu, ne u Kini, ljudi dalje ostaje komentare. Jer očigledamo ako ljudi ne razliku između Kine i Japana, možda neće ni razlikati između kokoške i goluba. Evo ga Bajo, jajo i jajo i Bajo. A ima i još jedan jajac. Vidi. Dolazi. Svi su u Japanu kulturni, razumiješ, pa si ni golubovi ne boje. A ja ću onda.
Nemoj da paniš. Arigato gozaimasu. Sve četiri, pet, vidi ih, Dario. Oh my god, koliko boje jajo, vidi ih. Wow, koliko ima boje jajo. Kako vole bebu zvezdu. Što se bojite? Moramo se sprijateljiti. Pa nemo. Boje jajo nije bežao od mene, morate biti kao boje jajo. Prvo moraju da steknu poverenje u tebe, razumeš? Pa tek onda da se mazi. Ba jajo se mazi, oni se ne mazi. Niko nema ličnost kao boje jajo, to je problem. Da. Pogledajte ljudi, boje jajo iz Kine. Oh my god, boje jajo iz Kine. Ajmo si komentar. Ponte si našao ba jaj iz Kine, wow. Očekuje se fantastična epizoda. Bacujemo neki novi serijal. Čak nam treba neka oprema za to. Idem sad da kupimo. Ovde me je poslao šef moj bivši. Ne ideš u školu već 7-8 godina. I kad si išao nisi ništa pisao. I plus imaš disleksiju. Ja ne znam šta će tebi svesko. Treba mi, gotovo. Mora biti posvećena. €40 ta dva. Ti si lud. A nisam gledao cenu, mislim kao svenska i hemijska koliko može biti skupa. A da, ali gledaj kako izgleda prodavnica. A znam, šef mi je preporučio. Ovo dvoje ljudi su ušli, samo su izašli. Trebali smo i mi, sad gotovo sam već kupio, brate, ne mogu se povratiti. Sad ima da pišeš u nju sljedeća dva mjeseca. Ajde ne, ovo je investicija u naš novi serijal, ljudi, jako bitan serijal, boli vas, gledajte klip. Bro, ovo je baš je kvalitetno. Jeste, on. Ne bi meni moj šef preporučio nešto loše. Što imam, ovo mi je džep za smeće. Realno, u Japanu nema nigde kanta. E, ima iza tebe kanta, gle. To, ovo je najbolja ulica na svijetu. Sekund. Ovo se nikad ne dešava u Japanu, ovo je bilo, brate, wow. Ima jedna prodavnica u cijelom Japanu. Baš smooth papir. Je li kao bebina guza? Ajde napiši koji je serijal, šta pišiš? Te, još uvijek nećemo reći koji je serijal. Šta ćeš prvo napisati u svesku? Jel osjećaš kvalitet? Da. Gle, god svoje. Ovu produkciju neko ozbiljno. Wow, brate. Kad ćemo mi biti ovakvi? Šta se ovdje snima? Pogledaj naš kamericu malo jadu, gledaj koliko je njihova. Je li naša bolja? Ne znam, ovo je neka ozbiljna. Možda, možda nije. Ja mislim naša bolja. Snimaju ovo. Dobro i zlo, brate. Ću mi to probati? Aj mi kao snijemo istu recenziju. Pored njih. Brate, izgleda Ashley jako dobro izgleda. Jako je velika gužva, možda u povratku. Sad idemo, zbog čega smo došli ovde. Sad ćemo da radimo recenziju jedne male pekare u Tokiju koja se zove Mala pekara u Tokiju. Oko ove pekare se digu jako veliki hype i specifično kao oko peciva, krofni stvari. Sad ću da imamo šta se tu ima. Da li je bolje od naše pekare? Nije bolje, ja neću priznam. Nisi probao? Ne, moram da probam. To je cijela poenta da probaš. Ovo je moj show. I doneli smo odluku, nije bolje pekara. Dovoljno sam video. Ti najviše hvališ pekara gde? U Subotici? Nema boljih od subotičkih pekara. Od Zlatne Lipe. Uf, čisto zlato. Oca, nemaju burek koji ja hoću. Nemaju burek. Nemaju uopšte burek u Japanu. Kako je pekara bez bureka? Oh my god, ne. Zašto zečevi imaju rogove? Svi da ga pomazim. Priznajem najbolje dekoracije koje se vidu u pekari do sada. Pravi je zec. Pa jeste da. Mislim, pravo je krasno. Da. Si gledala ovako dekoraciju u pekari? Nisam, brate. Thank you. Arigato gozaimasu. Rote, dobro izgleda. Sve dobro izgleda. Koliko se vidi da njihov smisa za pekare, naš smisa nije nikakve veze s vezom. I zamisli kad ti pekara da maramicu na kojoj piše izgledaš dobro. Njima su pekare tolika rijetkost da je to ono naš ekskluziva. Da je to ono naš da dobijaš specijalne maramice, možda kupiš majice o pekari. Skupo je dosta. Tri puta je skuplja njihova pekara od naše. I nemaju sve proizvode, nemaju burek, nemaju obične kifle. Nego imaju sandvič. A jo, ako koriste onaj mesni narezak, opet ubit ću ih. Jel' dobar? Jel' me lažeš? Jako čudan, ali dobar. Ja sam toliko gladna, oteću ti ga sad iz ruke. Ima neki wasabi, da? Stvarno. Sti uzela sam wasabi, jel' se? Ne, ne, uzela sam klasičan. Ne, nešto ima. Nešto pokvaren. Nije dobar. Jako je dobar, ali ima neki sos. Pečebre. Ren. Ren ima. Zašto ima ren? Ja mrzim ren. Ja isto. Možeš i ti da probaš, ja mislim da je ren. Aj, probaj. Jesi ti gledao Ren i Stimpija? Jesam. Jel ostiš? Da, ima ren. Ima ren, dobro. Ja rekao, imam neku alergiju, čoveče. Ren je. U kom su bacio ren?
A tako je dobar ostatak sendviča. Jako, sendvič je brutalno. Ja ću pojesti, znači gladna sam kokijer. Mislim, iskreno, ne znam da li ima ulogu to što sam jako gladna. Meni je ovo najbolja pekara na svijetu, majka. Svi sastojci, sve je jako dobro. Osim tog rena koju se nama ne sviđa. U suštini, njima su glavna zvijezda pekare. Krofne. Krofnice. Krofno i ako stave svoje kao pečat. Zašto keks kod nas nije popularan? Ne znam. Nema ga u pekarama. Baš je dobar. O, izgleda jako dobro. Ajde, sad imamo lijeka. Ajde. Obična krofna. E sad, ovo, oni su sve uložili u ovo. Krofne. Okreni, okreni. Je li dobra? Moja baba će biti ljubomorna, ona jako pravi dobro krofne. Au. Ovo je kriminalno dobro. Jesu kao domaće? Bolje. Bolje? Još se kupiš obične pelenice kod nas krofne, pa ako bude koji neki sundjer nešto. Da, neki margarin nešto. Ovo je nema vezu s tim. Probaj ovo s jagodom. Ovo je najbolje. Najbolje. Što mi, ovo je kiselo. Kisela krofna. Ti moraš, jedno sav sam lepio. Ovo, ali sve izgleda jako dobro. Ja ne znam što ste rekao, su u Srbiji bolje pekare, ovo ne izgleda baš kao da će biti u Srbiji bolje. Mislim, juju. Ali ljudi misle da mi tako sve hajpujemo kao u Japanu, ali ljudi, pogledajte vi ovo, mislim, ovo je brutalno sve. Moram da naglasim da mi kad idemo u Japan, mi idemo na provjerena mjesta, jer tu je ograničeno vremena koliko imamo u Japanu, idemo samo na preporučeno dobra mjesta. Da, to što ne probamo lošu hranu, znači samo smo radili domaći. Pa da. Što bi rekao, kolač po kolač, dobar. Obična krofna. Znači, ne da nema ono kao margarin, da je neka plastična, ne znam ja šta. Domaća krofna. Krofna s čokoladom. Sve bolje od bolje. Bukvalno kako ideš, sve bolje od bolje. Kisela je. Tako je dobro. Neočekivano dobro. Nikad ne bih rekao da je kisela krofna, brutalno stvar. Kisela je krofna i jako dobra. Izaći još jedna. Može. Jako dobra. Jako dobra. Sandvič 9 od 10. Keks 9 od 10, krofna je 10 od 10. Čudno je, zove se pekara, bukvalno se zove mala pekara, ali ne bih rekao da je ovo pekara. Više po slastičarnica. Pa da. Kao po slastičarnica je jedna od najboljih definitivno, ali imaju te sandviče i tako, imaju slane stvari. Imaju pizzu, da, i pizzu imaju. Da li je bolja od naše pekare? Jeste i nije. Bolje u smislu, ove stvari koje ima su bolje, da. Loše je u smislu da ovdje ne bi dolazio često. Pekara je nešto da ideš svaki dan tri puta mošići da budeš ono ok iz tine, a ovdje ne možeš ići tri puta dnevno, umro bi. Znači ovo možeš jednom nedeljno maks. A ako ti sjede slatko, a jelo bi se slatko. Da. Razumem da pekare nisu japanska stvar, ali šta je ovo, ljudi? WC je isti, kao evropski ili američki ili šta je ovo, nije japanski WC. To je veliki minus. Na kraju nije nešto pekara, budemo realni, ako smo posle pekari kupili hranu, a onda nije neka pekara. Pa da, još je skupa je. Da sam ja neka hrana koja bi bio hrana. Pa bio bi jedna hrana koju ne voliš. Ne, neće pasulj, molim te. Ne, bio bi punjena paprika. Što, brat? Tako mi ličiš. Što? Tako, imaš tako stomačić. Ja, koja bi ja bila hrana? Sladoled. Što sladoled? Zašto volim sladoled? A ne, sad sam ja ispala loša osoba. Možda se povratiš, ajde, nešto drugo smisli. Ajde, ti si pizza. To mi je omiljena hrana. A, ne možda bukala na isto puru, brate. Baš je chill dan, baš je onako dan za uživanje. Jeste. Mogu te će začarati svoju pekaru. Što se razočarao? A baš je bila dobra, ali nije to pekara. Ukrali su ime i nisu radili su nešto drugo, razumeš? Pa mislim da je više kao američka pekara, ako te ne smisla, nije srpska. Ma da. Hoćeš da kopira srpsku pekaru? Stvar. Ali treba je da kopiraju, naše pekare su ubedljivo najbolja stvar. Ovaj čovjek živi moj život, ovaj čovjek živi moj dream život. Ovaj čovjek živi moj dream život. Ja spijem ovom čovjeku, ovaj čovjek je postigao savršenstvo. Wow. Za ovo se živi. Ovo je čovjek, znači 19 kerova. Živi u Tokiju, 100% ima mali stan. 19 kerova. I onda ti reci kao, o, 3 kera su puno. 19 kerova. Ja čutim. 3 kera su puno stan, nisu puno. Lik izašao na ulicu, samo se fleksao, tako? Ja bi to... Trebalo mi jedno 20 minuta se namesti. Review time, so got some a daddy on.
YouTube fenomeni, napravit će fantastičan ulični review. I opet, po prvi put, street ili shit? Kao art ili fart, ali za ulice. Oce i ja pokrećemo novi serijal koji se zove Ocenjivanje ulica. Nikola, Zana, gledaš, čuvaj svoju ulicu, drži je čistom, jer doćemo u Maršala Tita u tvoju ulicu, Nikola, i ocenit ćemo je. Znači, mora biti bar jedan Nikola koji iz Maršala Tite. Danas ocenjujemo ulicu koja se zove Takešita Street. Jako je blizu Šita, pošto je Takešita, kao Take a Shit. Nadam se da nije shit street. Ocenjujemo razne kategorije, čistoća, gužva, šta ima da se vidi, šta ima da se radi, koliko je skupo, kakva je hrana. Ko tu dolazi? Pa hajde da krenemo sa istorijom. Takešita Street je nastala posle Drugog svjetskog rata kao ulica gdje su živjeli ljudi. Wow! Vrhunac svoje popularnosti je dostigla 1964. godine kada je bila neka olimpijada, ja mislim. Uglavnom, znači sad ću pričati ovako iz svoje duše. Ovo je ulica gdje su mnoge stvari su započele ovdje. U smislu, tu je započeo punk rock 80-ih, gdje su ono svi mladi se okupili tu i pokrenuli neki novi pokret. Znate, jedan od najpopularnijih street brendova za oblačenje, Bape, je nastao u ovoj ulici. Wow. To je ono, jedan od najvećih brendova u Japanu i generalno u toj Supreme, Gasser kulturi, ne znam nije, ta ulična kultura. Ovdje najčešće dolaze mladi, tu se kao pokreće trendovi, razvija kultura koja kasnije utiče na ceo svijet. Iskreno, meni ova ulica izgleda kao neka seoska slava, onako, zašto ima svega. Prva ocena, čistoća. Znači ima, gle, ima smeća. Aha, vidi ovo. Vidi ovo, bre, vidi ovo, šta je ovo? Vidi tamo. Ovo je za Japan užas. Ovo je dno dna. Znači ovo je baš loše za Japan što tiče čistoće i tu dajemo ocenu. 5.10 ili 6.10? Ja bih rekao 5 za Japan. Ajde sad god su malo šetamo po ulici, ovako prvi utisci. Ajde. Što se tiče shoppinga, stvarno imaju sve i svašta. Znači shopping je dominirao ovoj ulici. Cool jakna, a? Da, cool jakna. Ekši, baš je cool jakna. Mislim 60 ono, evra za jakna? 60 evra, ali lijepa je. Japanska. Goregoc, ovo je najbolja jakna. Sve su dobre. Vidio ona neke anime. Sve su dobre. Ajde, mislim, ovo je cool, ja bi ovo nosila. Okej. Okay. Ne zezam se, baš je cool. Wow. Ja, onaj muzičar kojeg jeca voli. Rezonit. Za neko trkanje, baš dobro. Cool je. Wow. Ovo je definitivno ono, zadnja moda. Wow. Okej, okay, malo je out there. Sve ono što je u svijetu, posljednje kao najmodernije je ovdje. Vidim za ljude koji imaju 18 godina da nose ovakve stvari, 15-16. Cool je, sviđa mi se jako. A zato ulica, gle, curse je, brate. A ulica je, brate, najluđe štikli ikada i onda imaš ninju i onda imaš, brate, Super Marija. Da. Gle, god su ovo Transformers desno neki. Žena Transformers. Oh my god. Što muškarac i žena. Muškarac i. Kako bi cijenila gužvu? Užas. Kao seoska slava. Ovako na seoskoj slavi bude. Ovako. Baš je gužva. Ako ideš u redu. Cijela prodavnica samo za minđuše. Ima svašta sklonu. Ima. Ja bi ovo nosio. Joj, nemoj moj. Aj, nosi ovaj. Gorim si ja. Da možeš. Svinje. To ono što mi išli. Oh my god, Arja. Preskočila si cijelu prodavnicu anime sa kiše. Oh my god, ne jesi, rekla da je ko slava, brate, ko vašar. Okej, ovo je neka anime, punk, rock, emo. Loše, brate, gledaj, loše. Mislim, definitivno je stil, sad da li je loše, to je subjektivno. Ovaj stil spremačice ja ne razumijem nikako. To je ovakav stil, je dosta zastupljen, to je kao anime neki, kao girly stil. I to sam vidjela da nose ljudi neironično u Tokiju. Previše je svetala, previše je, samo to je riječ za ulicu, previše je. Molim te, ovako se oblači. Znači, gledaj, ovo košta 35 evra. Nemo mi znači, to nije skupo, brate. Pa nije skupo, ali mislim, gdje su to nosi, brate? E, ali ovo ti je opis ove ulice, znači previše, ovo je previše. Koca je stara, matora, žena, stara. Koja je pregazilo vrijeme, njoj je sad jako teško, njoj je previše ovih mladih ljudi. I ona želi da tuče mlade da bi dobila njihovo poštovanje. Ne želim da dobijem poštovanje, samo želim da ih tučem. Stvarno je ono wild stil ovaj. Da, to mislim da bi za ovoj Mađari rekli da je previše. Ja sam Mađar i ne govorim da je previše. Staš sada, šahmat. Stvarno. Šta je ovo? Da li smiješ da siđeš tamo? Ne smijem da siđem. Ja ovdje ne smijem da siđem. Šta je ovo? Ovo na stepenici do pakla, brate. Šta ajmo, je ovo? Goc. To je posljednji put kada smo vidjeli Gocu. Zapiši kako se osjeća sada. Gud.
gužva, 2 od 10. Znači moda ću dati 7 od 10. Strogo ocenjivanje nema šta. Ovo mi je prejako. Nemoj snimat, nemoj snimat. Imate, boli me dupe. Policajac, ovo samo u Japanu ima. Stoje tri like koji su očigledno skemeri i nešto navlače turiste. I pored imate policajca, dva policajca, pored tri skemera, koje govore, e, ovo je skem, nemoj ti ići s njima. A to je tako dobra fora, brate. Pa jeste, da. Kao kako se sprečiti skemere? Dereš se pored njih, ej, ovi ljudi su skemeri. A što ih samo ne uhapse? Pa verovatno to neka ono kao, gray area. Da, neka rupa u zakonu. Evo, ovo što smo videli malo pre, ali na steroidima. Ja sam skonto goća, nisu mi neki kolekcionari, ili tako? Nismo uopšte, ne. Pa priznajmo, ovo mi se sviđa. Kolekcija ovaca. I kolekcija životinja koje bleje na plaži. Ovo je baš dobro, goća, molite vidi ovo. Životinje koje bleje na plaži. Ima, dođi vam da vidiš stvari koje ostavljaš na plaži pored peškira. Zašto je to kolekcija? Mislim, Japan je onako, ima neke svoje jako lepe strane, a ima neke jako čudne. Meni ovo nije čudno, ovo je meni lepa strana. Meni je ovo čudno, mislim ono... Bro, karakter iz Harry Pottera koji spavaju, 10 od 10. Zapiši sve, za kolekcionare 10 od 10. Saobraćeni znakovi, UFO nudle. Ono što ti misli da je kečap, što ne znamo šta je. Ono što ti misli da je kečap, ali kolekcija svega mogućega. Zamisli. Ovo je savršeno, brate. To je toliko specifično. Nije za nas, ali je savršena stvar. Mačka koja je štihla. Što da ne? 10 od 10, nemoj da me nerviraš. Što da ne, i mačka koja je surfer, što da ne? Mačka koja je surfer. Nadam sam rekao da ovo nije za nas, ali ovo je za mene, ja ne mogu. Ja ne verujem da ćeš ti kupiti. Ne, ja jako želim. Volio bi jako lamu ili bi volio delfina? U, meni isto lama omiljena. A samo hrčka ne bi volio. Ne znaš da otvoriš? Hobotnica. Hobotnice koje bili na plaži. Oj, baš cute. Što si tako razočaran? A zašto sam teo bar delfina? Pa ajde uzmi ponovno. Osmakom zadnja, neću. Kockao sam si, to je to. Sad moram da ga nosim u Srbiju, inače ću se osjeći kao da bacam pare. Mislim okay. Što se tiče hrane, ova ulica je najpoznatija po palačinkama, a sad ćemo promu kakve su. Dobro i zla mogu ti reći. Zla dobro, a? Pa sladolede čoveč. Umiriše jako dobro, jako dobro. Ajde, jedi. Prvi snimak, prvi pokušaj. Ja sam pojavio se cijelu palačinku, goca nju pala snimanje. Ne, prvi snimak, prvi pokušaj. Dobre. Dobre? Hoćeš ti da malo ješ? Ti nisi gladna, no? Pa jesam, jako je dobra. Pa da mi ćeš šta ti je, pojedeo sve. Ajde. Šta kažeš? Dobre. To mi je zanimljivo što na svaki 20 metara u ovoj ulici imaš ove prodavnice palačinki. U izlogu imate sve moguće opcije prikazane. Da kažem sve moguće, da mislim bukvalno sve moguće. Sve. Znači ima pizza palačinka. Zašto me nervira ova ulica? Sad gledam u dog kafe, sam mi se tomu sviđa, ali... Ja, imaju paga, imaju čivavu imaju! Aha, je li ti ovo omiljena ulica? Jeste omiljena, imaju čivavu. Ćemo se vratiti u ovu ulicu koju ti ne voliš? Vratit ćemo se. Tamo se da kažem kako ne volim u ulicu, jedna je čivava, tako je lijepa. Ajde, idemo do kraja ulice, ajde. Da kažemo finalnu recenziju. Što tiče hrane, ima puno opcija, nisu najbolje opcije, ali ima ih dosta. 6 od 10. Zašto ono. Japan ima mnogo bolje delove za hranu, tako da. Ono ćemo dati između 7 od 10 za ovu hranu. Kad se sve ocene saberu i podele, dobije se ocena 6,3. Objektivno, ova ulica je street, nije shit. Subjektivno... Je shit. Ova ulica po meni je shit, zašto? Zato što nema tu ništa za mene, osim kerova. Što ja izgleda postajem starija, da to ni ne kontam, jer ovo je ulica za mlade, tako da, slobodno idite, ja ću da je zaobilazim ovako. Kako bi imao ulicu, ovako idem. Mislim da ova ulica je kao kad bi stavio sve što je iz Lukine glave u ulicu. Fali tu još dosta. Sad već prošlo par dana pa su mi se slegli utisci. Od mene ulica dobija prolaznu ocenu, ali jedva. Takeshita Street je nekada bilo živo središte mladih ljudi. Tu su lokalci pomerali granice stila i kreativnosti. Međutim, posle 2000-ih, duh ulice je počeo da bledi, jer su brza moda i turizam došli na prvo mesto. Danas više liči na komercijalizovanu ulicu za turiste, ispunjenu palačinkama i suvenirima. Iako se tragovi njene kreativne prošlosti još uvek osjećaju, Takeshita je prešla put od lokalnog dragulja do globalne atrakcije. Malo smo problema, hteli smo završiti moj klip sa drugom pekarom. Ali zatvoreno je, radi do 6. Nismo to isplanirali njima, pekara radi samo do 6. Tako da se moramo se snađemo da nađem neko drugo pecivo. I to večer smo još uspeli da nađem još peciva, ali uspeli smo i sljedeći dan, našli smo neku fancy pekaru, međutim to će biti u sljedećoj epizodi za 2 dana. I onda još par dana kasnije nađemo na legit pekaru kao kod nas. Konačno smo našli pravu pekaru da imaš hleb, višle, ovo ne znam šta je, ali... I onda sam bio u fazonu, okej, moram baciti ovaj video, ne snimit ću to na brzaka. Posle ovog segmenta ide onaj ukleti kraj klipa kao što uvijek ide do sada. A sada je prvom neka pecija koja liče na naša. Bukvalno roll viršla. Navalje.
Dobro je, ali zašto stavili slatko pecivo? Ali je bolje jer viršan je kobasica u stvari. Tako da, ovo je prolazno. Pekara i kifla, to bukvalno su dve iste stvari. Baš je dobra, a ne bih rekao da je bolja. I za kraj, bonus pecivo. Crna mačka prešla mi put pa sam je stavio u pekaru. Okej, ovo je baš dobro. Stvarno, Japanci su savladali slatka peciva. Da li je bolja pekara? Ne. Slana peciva imamo mnogo, mnogo bolja mi. Slatka peciva generalno su toliko skuplja od naših peciva da ne mogu da kažem da su bolja. Znači neki imaju bolji ukus, ali kao celokupno kad gledaš sve, nije bolje. A sad, ajmo na gocu i mene i na kraju ovog videa. Šta želiš? Na kraju? Wow, čim dođem u kući iz klipa, oba postanemo idioti. I... ili imamo neki problem? Ko je neki jarac? Sad ću skinem tu gaće me. Znači da objasnim ljudima. Sada danas pokušali da nađemo pekara da kupimo ove stvari koje smo sad kupili. Kifle, hleb. To su kada kupimo u pekari, nije bilo. Nismo mogli naći. Ali na kraju smo našli, piše pekara. Ovo je krofna pizza, brate. Ne, šta radiš to? Šta pićeme što jedeš? Ovo je panalo smo, brate. Ali je loš. Loše. Zašto je slatka, brate? Kao kolač je, a onda je u očajan kolač. Koliko je od 1 do 10? 4. Kifle, sranje. 4. Jedine koje smo našli, sranje su. Ovo nije država pšenice, razumeš, i braša. Istina, ne znam što smo snimali na klipu. Šta smo mislili da će desiti, šta mislim? Ups, najveć kraj klipa, opa! Hleb dugotrajni. Sad, ako je hleb sladak, onda su stvarno pretarali. Ne sme biti. 100 ja već ga vidim. Dobro, znaš. Sladak? Nije. Dobar, ja? Ovo je dobro. Znaš koliko dobro? U odnosu na srpski od 1 do 10. A taj dugotrajni? Bolje. Bolje? Bolje. Kod nas ima ono i u kesama. Da. Ovo je mnogo bolje. Nije bolje da onako sveže iz pekare, zašto ta neka gustina je neko gušće, onako malakice više je fake. Ali je baš dobro. I na kraju, krofna pizza. Ultimativno pecivo. Šta si postao si Japanac? Ne. Okej, ne. Od 1 do 10. Pa nije tako loše. Od 1 do fantastično, koliko je. Fantastično. Kako da kažeš čuo smiješno? Tako se govorim. Ima slaninu? Gle. Oh my god. Pekarski fenomen. Napravio fantastično pecivo. Ajde, reći od 1 do 10. Pa šta ja znam? Ajde, bar 6 bi da. Šta ljudi da gledaju ovdje, a šta ovdje? A gledajte šta hoćeš da viš. Znaš šta? Serijal iz Kine. Onda se podsjeti koje baljaju. A govorit ćemo, stavimo. London. Gledajte klip iz Londonga, smo bili debeli. Live, prvi put slušao Marko Nastića. S Marko Nastićom, čekamo drop. Fantastičan beat. Actually, baš dobro, brad. Vidite, sad mi se radi sklekovi, brad. Ne mogu. Gleda se puno Japana.